Gušt, meni interesuje tekma, meni interesuje borba, bolan. Kad meni zadovolji duš, kad se pobode, dadne o sebe sve, izgubio, nema nikakvih problema. Meni je dika čas za onu publiku, za organizatora, za sebe. Svi misle da je plavota mala maca, ali vi ćete šta će biti. Ja tu dajem 50-50, znači ono, ali ja mislim da će biti borba za sva vremena. Taksacija, znači, vjeruj mi, radim u garažu, u servisu, radim ovo, ono, i onda kad izađem ovo mi dođe otpad. Ali je Gareša jedan po jedan. Malo ćemo besjediti još. A ne, ti ovdje sad izazivaš ovdje Selera, Karića i ovi... Evo što, svi su na tapetu. Pa svi su na tapetu, i ja i oni. Evo ga, ja ban izišao. Posebno to su moji prijatelji, moji jarani, dragi moć, Ivan i Antu. Onaj, što kaže Ante, on je bio bolan najmanji, on je morao prangijat da bi se branio da bi ostao živ. Jer umiši oni veći, iskotrljaši, prevrniši. Znaš? Jablan, usreta Šidi. Horan za borbu. A, Šido. Pa dobro, trebao, sad se on još spremat. Umalo već ide. 13.4. ključ. Skida zimsku dlaku tako. Ajme. Ajde skala. Ozio namjesku goraha kak sam ostavio. Da se bore češao. Mislim da je najbolji udarač što ima sad bikova trenutno u... A, vjerujem se. Pa teško. Teško da ima bolji neki. Barem ovi njegovi kil. Ma nema. Hoću ja gore da idem malo u gore. Malo se ti, nek se on malo izbaca sam. Tek je izašao. Ovo si znači mreš zafaliti Ivanu Tuviću što si uzeo, a? Jeste. To su moji jarani. Pa šta ja znam, ja sam vjerovao u njega dok je bio još i mlad, znaš. I onda, eto kako je sazrijevao ovo ono, imao je ti borbi fino i kod njega. I mene je stalno fascinirao. Međutim, malo more tigrala i igra i ona borba sa Medonjom, razumiješ? I onda tako da je to onaj presudlo, da je to presudlo ovaj, da mi napravimo pazar. Ali Ivan je bio glavni. Ivan je Aran bio glavni, on je rekao, prva je bika Šidi, rekao je Ante. To je, treba reći pošteno. I to tako. A nije Ante bio sutra dan da se proda nešto? Gotovo je bilo, nema više toga, razumiješ? Ne, Ante, mi smo ono veće košabija kad smo bili, kad je bilo onaj, ono druženje kad smo gore išli. I tu veće smo mi završili, napravili pazar, napravili dogovor, stvarno Ivan, treba reći pošteno, ono presudio i rekao da mi Šidi vola, rađe jeftinije i ovo ono, ovaj, i nema priče, tako je bilo, onda je Ante rekao, ništa Šidi, tvoje voli, završeno. Tako da smo eto tu, onda je bilo, znaš kako raja, ovo ono, jest ovako, nije nakon, koga zajebo, to mi volimo odmah tračat, valjda, ali nema. Ma ja, nema šta. Ali uglavnom, ja mislim da sam ja pokazao svima, i koji znaju, koji ne znaju, šta je ovaj voj, šta on može da uradi. Pa makar sad kajem kad se više ne pobo nikad. Viku 7 godina i... 7 godina i mjesec dana. Mora, najbolje je godine. O, sad mu je što kaže ono, i malo koji se razumijemo da je tada ovo najtvrđi, najjači, da ga Bog pomogne, sačuva i svačijeg pa imao, razumiješ? Pa vidit ćemo koliko će još, šta i kako, uglavnom, sad za sad je men duša za ljudi. Ostalo, ko je zadovoljan, ko nije, ja ne mogu svima uperiti, a ne mre ni on. Bik je atraktivan i za publiku, voli ga narod gledati, znaš. To je meni najbitnije, razumiješ, kad publika zna cijenu bika, nije bitno čiji je bik, je Šidin ili je Jozin ili je Marko ili je Rađin ili je ovo ili je Stipin ili je ne znam čiji. Ja tako isto gledam, to je meni drago, imam stvarno dosta pratilaca i koji me ovaj, nazovu često i pitaju šta i kako i voli je pratiti, tako da onaj, jer on ostavlja dušu, on
on u areni, on se ponaša tako ono, kako mi volimo, velika većina. E sad, ima neko voli tako obrnuto, to je opet nije ova stvar, ja neću nikoga onaj. Narod je ove dvije zadnje borbe u živu što se tiče Jablana i Alkara, Jablana i Miška. Normalno. Teško godinu dana, dvije onakve borbe. To je bilo, što kažeš, ko voli borbe, ono je bilo za sve. Ma merak, ej, merak za duš. Moglo je biti, što sam ja rekao, moglo je biti obrnuto. Mogao je on izgubiti isto koji što je pobjedio, ali on je mene zadovoljio. I da je izgubio, uopšte nema nikakve... Nije ovdje sramot. I prima, i primu je i davo je, nema šta. To je to. To je najbitnije. Ajmo stavljamo. Ajmo gori. Ajmo gori. Ajte vi gori. Kuda ćemo ovdje gore možda? Pusti mu tog malog šido da vidimo je. Malo velkog. Pa isti su kiva, pa malo mu fali, nek se čeli. Nek se čeliči. Neka bolje da neko dovede drugi, pa neka malo. Mi će onaj makro. Ako bereš i utio, odmah ide kazna. Morao bi mu ovaj, ovo malo mi, odmah mu morao pao skroz. Jeste, idemo jablo. Ajmo, baš vam vam zrak. To je najbitnije, hvala Bogu, ne imam problema, nikakvi ništa. A naj. Idemo jablo. Dobar je, vele, nema šta. Dobar. Sada sprema se pomalo pa. Šta kaj, najbitnije je zdrav biti. Ma ja, bitno zdrav, dobar na nogama. O, ima Elde preko tom! Nema... Nema oni 900 kila, je. 9 metara, ali kratak je, ej. Ivan, evo, vidi, ublizno je to, sad tako. Ako budi iskren, spodio se volo ovako, kogod hoće. Uglavnom, ja ne znam da je imao borbu, da je on bio teži. Jedino jes bio kad sam očerao Ivanu gore, u Bugojno. Jes ta. Jes to da je bio. Samo uglavnom ovako ti je ovo u nas. Znači... Ovo je trening Jablana, znači idemo kroz Zenicu, od Šidinje kuće. Jeste, idemo sada prema Mošćanici. Odnosno, gore Putovići Lokve. Znači nekadašnji teren gdje je prije bila korida, a ovdje dok je pravio Hazim Rahmetli ovo, odnosno sad gdje pravi mali kar sebe. I tu gdje ja idem u tom dijelu i onda idemo tamo prema Lučanima. Mjesto Ošćanik se zove. Tuda idem u trening s Jablanom, ne smetam nikome, niko smeta. Provožemo se koliko ono, 8 ili 9 km, jel? 8 ili 9 km u jednom pravcu i to je trening, malo za vožnju, da se uči. Uglavnom svaki drugi i treći dan je ovako. Jeste, sad krećemo već intenzivno sa pripremama, imao je do sada 3-4 treninga, sad se već kreće pravo i tako da ako Bog da, hoćemo da damo od sebe maksimalno što možemo, pa što Bog dade, idemo. Ništa. Zenica je tu, ovdje prolazimo. Jeste. Znači troškovi su, kaže, nema troškova ovako, onako, evo Šido ima, nema išta li odmah da se goni. Kak je, eno ja imam onda dulom oko štale, ja mogu onda malo da pustim, da se izrove, da se izigraju, onako to bez veze. Mada imam gore iznad prema autoput koji je prošao, imam gore jednu parcelu. Ali Igore, žao mi ga, uz asfalt da ide, Igore natovarim od Vučan, gore 2 km od mene ima, gore gdje je bio priješnji moj ranč, moje imanje i to. Ali više mi je ova vamo maršruta nekako bolja i teren mi je ima lijepo svega i ravnice i brda i strma i tako da, a ovo je gore malo više brdovito. Ali onaj moj Beg Riči, tu je sa mnom glavni trener, njega
njega sad goreće da raja vidi, ovaj, mi idemo ovako u glavu svaki treći, drugi dan, kako nam kad muzika zahtijeva, imamo mi još pomagača koji nam dođu pomoć nekad ovako da idu sa nama u društvo, malo da, da sjednemo, malo da se da smijemo, pošalimo, malo se ovo izvede. Tako da, eto, to je taj gušta. Trošak je, ove djevade, trošak je cijeli život kompletan čovjek insan. Svakako smo na trošku svi, ali ovo je nešto drugo. Ovo se... A šta kaj je Beg Riči? Ono ima, evo, beže. Reči da je red nek. Gukni, beže. Gukni. Pripreme idu, kako idu, da. Hoće vas grmečlija oderati. Bude jači neko, da kudari. Mi ćemo se čuvati na nas. A, Beg. Mi se čuvamo, mi ćemo piće pop s momcima prije i posle borbe. A u areni, ko bude ne bježi. Tako je. Ima noge. Ima tako noge, ne bježi. Tako je. Onaj, malo da kažem, ovaj, onaj, to ti je Milina. Prodam, kod nam je vrijeme, fino i dođe i on s posla. Jel ide ovo opet? Ide, samo sve ide, brate. To ide, nema šta trude. Sve ide. Onaj, ja sam tio nešto reći, ali evo sad će nam ovdje svratu ovaj dućan, da nam malo uzmem nešto, da nam nije suvo grlo, pa ćemo onda, nastavit ćemo, znaš. Evo, tu, brzo će nam prodavnica, pa ćemo mi onda, ako Bog da, malo ćemo besjeti još. A ne, ti ovdje sad izazivaš ovdje Selera, Karića i ovi... Evo što, svi su na tapetu. Pa svi su na tapetu, i ja i oni. Onaj, svi je tu, ja rade. Dobro, hvala Bogu. Evo malo šido Beg do prodavnici. Znači, ovako je stalno Jablana ide na trening. Ista maršuta, isto sve. A, Riči? Isto sve. Pa kad 2-3 dana lagano izađemo. Ovdje se obavezno stani. Evo šine, Beg se vraća. Tu. Moj djevade, ovako ti je u nas stala muzika. Mi tu pomalo. Sad nam Ritko dodaje tudi tamo. Dodaje otvori izgled djevade, jednu meni moju, vama vaše, sve u redu. Sve je naše. Idemo djevade opet, da. Zbogio. Sve ide. Evo što ima izazivača, bolan, ja volim kad izazivaju mene, volim ja dirat, ali ja plavi ne diram, šta ću, kontam ne bojim se, znaš, dok me neko ne zgazi. A lako htio sam ja da kažem nešto malo uvodno za ovoga svoga Bega Ričija. Znači, ovo je Ripe, dječko koji je radio kod mene na mojoj farmi, znači 14 godina i onda je desilo se u mene što se je desilo. Svi znaju, ja sam onda bio u prekid nekih 6 godina sa bikovima, gore mi autoput uzelo tu farmu i ovo ono, ali nebitno od toga, opet sam nekako, srce me je povuklo, nisam mogao bez ovoga, tako da sam onaj kupio onu dole vikendicu i onda ono pretvorio sam eto, u štalu i tako da imam i ponove ovaj moj dječko koji je bio mlad, tada gore momak sa svojim babom, oni su kod mene bili radili, živjeli, deverali. Moj, ja imam stoku. Znači, onaj... Vraćuje se, idemo još. A ja još kilometar smo tu, evo Borovi su već tu blizu. To je naše odredište. Tako da smo tu ovaj najrahetniji. Nikoga ne be uzurimo, ni nas ko be uzuri. Ljeti kad je ispaša ovo ono, imamo vamo svoje babe, gađune, oni čuvaju blago tu na ovim terenima, da tu bude po stotinjak junaca, krava i toga, tako da mi tim istim terenom onda tu se krećemo i to. Pa čisto uživacija i relaksacija. Znači,
vjeruj mi, radim u garaži, u servisu, radim ovo, ono, i onda kad izađem ovo, mi dođe otpad. Tako da, vjeruj da je onaj, ono baš za duš, znaš, gušt je izaći i ono fino, i onda mi tako prohodamo, prošetamo, malo odmorimo, imamo vamo gore jednog svoga hađiju, ima vikendicu da tu nekad sratimo, zove nas na kahu, malo vod dahne, odmori, mi malo popijemo kahu ili čaj, je fino, tako da se družimo, baš ono što kaže za dušu, za srce, vjeruj. A mogu reći, nema ništa draže i slađe kad je bik uzate i kad se ti uz njega i kad izađeš i kad ti vidiš i ponašanje i spremanje i zdravlje bika i sve ono svojim očima, to je nešto što se ne može platiti ni procijeniti. Jer ja sam stvarno imao bikove i na Vlasiću smo bili. Bili su ovako, onako, uglavnom, kad kažem, i kodraće moje u jajcu. Znači, Jablan je bio prošle godine, tamo par mjeseci, ono sam letao stalo. A Merak je ovdje, bro. A Merak je ovdje, kad je on tebi kod kuće, ja jedno imam i radnik, ima rani, čisti je ovo, ono, mi smo vamo za treninge. Stvarno, ja sam tu stalno, odem tamo da vidim kako, šta, je li sve u redu, nije li u redu. Znaš, to je čit. Jer ja sa njim živim bukvalno i hoću da znam svakog momenta u kakvom je stanju, šta i kako. Guš, meni interesuje tekma, meni interesuje borba, bolan. Ovo kad meni zadovolji duš, kad se pobode, dadne o sebe sve, izgubio, nema nikakvih problema. Meni je dika čast za onu publiku, za organizatora, za sebe. Znači da je zadovoljio nas sviju. Koji poraz, bolan? Ima ovih glibana, bolan, guri, nema bora, nema ovo, nema ono. Normalno da nema, neće ni imat. Kad nije udario na parca i nije stegu doveo guzicu na tačku ko ja ili peti i deseti, razumiješ, i da pobode, šta je, pa nek se bodu u golovi. Sad danas gada i ukil, jer sve ove borbe, ja su svi bili teži od mene. Iskreno, da pričamo, ja ne bježim nikad vagat vola. A šta? Pušćam na teže 100 kila od sebe. Došli smo, idemo, vidimo dalje. Tako. E, ponesi, je sponio sebi pivu. Ritko, nakrba. Jesi ti izvadio sebi? Evo tebi. Znači, ajde, znači vam ja. Da se otvorim, da evo ga, Jablan je izišao. Ajmo, polako, sokole. Ovo ti je naša maršuta. Mi moramo malo ovako ovdje. Mi ćemo prečicu malo. Mojmo ovdje, on će tu iza. Ona iza ove kuće. Tako da, ovo je ta milina, ljepota, evo, borov, fino, sve je na svom mjestu, šta treba više u životu, ideš polako za svog bika, pratiš kako se ponaša, šta, kako, znači, to se ne mere platiti, djedo, znaš, evo, vidiš, čista ljepota. Nema problema, nema naroda, nema nikoga da ne daj Bože, znaš, da pripada, da ovako, da onako, tako da onaj, vjeruj mi onaj, ovdje kad dođe napunim duš, srce mi je puno, šta ću polako, a što se tiče borbi, ja sam čovjek koji je naučio i pobijeti i izgubiti, volimo svi pobijeti, nema ako ne voli. Ljutim, šta je? Svjestan toga da mora izgubiti. Ovo kad vo ostavi srce i duš u areni, pobode je dobro. Šta ti imaš strašta čkiva? Došao jači, nadboga pošteno, ruka ruci, ajmo dalje. Jest. Nema tu priče. Ono sada, znaš, kažem, malo sam ja tako razočaran neke stvari, znaš. Ali dobro, to više ima oni koji ne znaju ništa. Znaš,
kad ono govori ima poraz, ima ovo, ima ono. Volovi pravi, gledaju se poslije poraza kako vodu, razumiješ? Znači i... Vodač poslije poraza. Tako je, tako je, tako je, Jaran, jer to je najbitnije poslije poraza da ti vidiš kako će se on ovaj ponašati, pobosti i to. Eno, to smo pričali, kako ja neću biti prezadovoljan kad sam bovu kod svog Jarana, Penavi, sa ovim dobrim momcima. Stvarno, reći Malkar i on, moj vol bio u porazu, njihov je vol bio u porazu, onda je mogao pobijediti i Alkar, ko što je pobijedio Jablan, ono je bilo do zadnje sekunde neizvjesno, odnosno bilo je do zadnjeg udarca Jablanovog. Možda čak u zadnjem momentu Jablan bio malo i povlačio se, ali... tako je ovaj, ali onaj udarac... Odlučio. Jeste, odlučio. Ovaj, a ja to opet shvatam onako kao bolja vola, iskustvo vola, želja vola, vola da nas bodira. Jer njemu nije bilo, njega je natako ga je ubran Alkar. Stvarno njemu nije bilo to drago, njemu bilo pravo kad se je povlačio. Znaš, ali ja sam bio spreman da prihvatim poraz isto. Boga mi, koji pobjedu, bukvalo nije baš, ali takav sam ja, znaju me ljudi, ko sam i šta sam, ja ne cvilim. Ja ne platim, ja ne tražim razlog, ja ne volim te stvari. Ako si odredio pobos, pobodi, nemoj mi pričat poslije, nemoj pričat poslije ovaj, poslije bilo ovo, bilo ono, spreman, nespreman, bolestan, nebolestan. Znači, evo nas sada pod, u areni, od našega Ahlaba Karća. Da najavimo koridu 39. Tako je, ako Bog da. Isto mjesto ovdje, znači kod Selvera. Ovdje je fino mjesto, ovo je dobro mjesto. Biće tradicija. Nadam se i ja da ću ovdje praviti nešto ako Bog da. Evo da najavimo još idoće, znači ovdje. Hoćemo sad, ne mogu biti precizan, malo je toga svega, puno ima malo i borbi dogovoreni. Ali ako Bog da, nisam ja izdu. Pravio sam ja, još sam živ. I dobar još. Tako je, hvala Bogu, yes. Opet. I opet ću ja to ovaj, napraviti. Jer onaj, ja sam napravio kod Edina u njegovoj areni, njegovoj gore u selu, ozbiljnu koridu. Znači, prije nekad davno, gdje je došao šampion Grmeća, Seada, moga vrata Seferovića, Golub, čuveni, na Edinovog Kukana. Naš rođenko Čani bio sa svojim, ja mislim kako mu se zvao Tigar, da li jeste Tigar, bol sa Ronijom Edinovim. Pa onda bio Sture moj, onaj Rumunja i Stipin Čana, to je bila dobra korina bila neki, onaj, jer tad nisam Pjeronji bol svoga, jer je imao dogovorenu formu, znaš. Jer, evo vidiš ti sad Jevarovu vam. I ti sada ideš tamo skrozom, tamo se ulučene skrozom, moraš pustiti. Evo tamo kakljan lijevo, moraš kog god hoćeš. Teke se Jablan razrikuje. On ne miruje. Cijeli put on beuče i on kad dođe ovdje. Znači on to zna gdje šta kut kako. Jer ovdje je on vamo gore na ovom terenu. Ide u treninge. Ajmo je ova blues. I onaj, hajte. Tako da on voli, on zna ovdje ono, evo da ovdje sam rekao, hajvan od gađuna ovdje, bude ovdje u ovima dolovima, tu, i onda znaš kako ono ljete, on ide radostan, tamo znaš i on krave, ovo ono, ja kažem Beg Riči, samo kroz sred stada, onda ima, oni idu i on ti beuču, oko njega drži, ne daj, rekao neka, neka malo znaš, to ima veze, tačim, aj. Kojeg on dokači neće više junaci. Ne daj Bože, ne bi mi to dozvolili, znaš kakvi to. Ali hej, oni znaš ono, junci ko junci, oće. Znaš, ne uču, riču. A ja to, a voli i on to, znaš. A ja i kod figure imao uvijek u jatve bio. Tako je, on je jatar i on je zato takav što je jatar. Jer on je bio najsitniji u mog Jarana Tubića, koje pozdravljam Tubiće, pozdravljam ovom prilikom. Posebno to su moji prijatelji, moji Jarani, dragi moj, dobri su, Ivan i Antu, onaj, što kaže Ante, on je bio vola najmanji, on je morao
on je morao prangijat da bi se branio da bi ostao živ, jer umše oni veći, iskotrljaše, prevrnuše, znaš, i to ti je tako, vamo je oblu, stari moj, stari moj. Samo nam moraš javati, kad god budeš u luftu, Jorane, kad god budeš u luftu, samo se javiš i dole sačekaš da rasveci na petlji i pokupimo te, ideš polako, imaš piće, imaš priču. Nikad nije dosadno, a? Pa normalno, hej, evo vidi, imamo gdje sjest, evo lovačka ovdje, kućica ova fina, hej, što, malo dahnemo nekad, znaš, ajmo je ovu. Sadi! Mi ćemo vamo dole, pa ćemo mi nastaviti. A naš će bek riči, on će završiti misiju do kraja. Nemoj da bi tišao dole u Luče neko prije, pa oko džamije onda da obilazi ključe, misli da nešto ga samo. O, te pomogu, a? Ovo je, sad idemo malo juživo, na dvije strane idemo. To, svaka čast. Treba za malo raja da vidi kud mi idemo. Otišli smo trijedi od A do Ž, šta kaj, da ispratimo Jablanu trijedi. Tako je, stari moj. Sad smo prema Lučanima ide. Jeste, ovo je mjesto Ošćenik se zove. I tako da mi tu izlazimo i onaj, ovdje je meni onako neki mir, neki što kao je raj na zemlji, znaš, ja. Ono, baš, tako da onaj, stvarno, znaš, neće brnica je njemu, ne, ići i on, beže, aj ti polako, hajde malo pa ćemo kad se budemo i vraćali, vidit ćemo neki, onaj, dobro, malo je posjet, znaš, onaj, danio se i zimus nije izlazio, znaš, moramo mi to utezat, još, ali e vidiš dole ovo, to ti je kad je ono pred borbu s krozom, onda ide od ozdol i od ozgor. Ovo je strana dole, ima 35 stepeni. Znači dole ide, a? Dole ide od ozgor. Dušu mora, Jarane, zbogila je, vamo dole, vidi ga. Dole u potak. Mora ima snage, a? Tako je, evo. Evo, ovo ti je to, ovo ti je dole, spusti se u dole ravnicu. Ajde. Ajde ti pobudno. Ajmo, ja obudim. Ajde. Neka. Uživost treninga Jablana Misoka Šivi. Dobro, hvala Bogu. Ajde, ja obudim. Ajde, znaš što, opada sad laka. Znaš, onda se hoće češati ovo, ono, ovo, da je skida. Ajde, ja obudim, ajde stavaj. Ajde jebemo miša, ajde polako. Ajde stavaj. Ajde. Znaš šta, nije onaj, on ti nije neki ono trkoči, ono, znaš da ovo, on ti ovako stava, jedino kad je brdo, onda grabi ide, znaš, a ovo, da on nešto, znaš, nema to ništa. On ti lagano ide. Pa onda ću ja jedno dvije kile spasti. Šta kažeš, ići bek? Evo, šta tu bude? Ovdje je to moja. Ovdje je fino i za trenirat, da. Nema kamna, nema ništa. Nema ništa, onda gore borom, a tamo ima dole, spusti se prema Lučanima. Onda ovdje gore ima put, ovdje se gore vratimo nekad putom, ovim gore kroz u šum, znaš, ovdje ove livade, ma ljepota, ovo je stvarno samo tako što kaže, znaš. Malo i snimamo. Onda. Treba. Ja sam ovo stari, begenica neka dava, ali eto da sam kupio gore, nije nešto zapijelo. Bio sam ovdje, da ovdje arena,
Gdje? Ma ne treba tamo na arena boli vao. Ja ti u kup, ovdje, ja ti u ovu kup, pa je malo bio našu vlasnik, ona i neka žena, i pila i tako, da, bile malo više. Uglavnom, to je bilo prije nego što sam kupio gore. Je. Da. Da, 20 godina. Richie Beg. To je to. Ovo se kaže ko je gospodar doline i brda. Razumiješ? Gdje je Najl? Gdje je Najl sada? Ovo samo mora da viri za Borova. Ovo je Jaran. Evo ovdje. Ronaldo, evo ovdje. Pazi, ovo djevan, evo ovdje, djevahiva, evo ovdje. Ronaldo izlete od ozvala, a ovdje mi. Jedva sam ja spasio da se ne povodu. Razumiješ ovaj očero Ronalda? A mi ćemo vamo. Mi ćemo vamo malo. Onaj. A ti, Riči, ti sada idi svoju maršutu obave. Polako. Ako Bog da, mi ćemo malo sjesti. Mi ćemo tebe pratiti. Vi ćemo te. Hej, idi ti gore pa se opet. Eto. Aj polako. No, starije kosti malo odmoriti mi. Jest. Imamo mi ovdje, gdje imamo mi ovdje hađiju našega. Da vidimo gdje mi, šta mi. Ali je teren, boli i glava za spremat. Ekstra teren, Boga mi, eto, rekao sam, Volova ima dobri, sigurno još 100% ti srednjaka, najviše ima, ali je Gareša jedan po jedan. Bez, znači, misliš da je Gareša jači? Mislim da je jači, bez ljutnje, bez nešto, to samo moje lično mišljenje, ne volim, mada Ivo ide javno i ovo, ono, ne volim ja ni znam. Koji svi, znaš, ali to je ono što ja mislim, pa sad kako će biti, Bog zna. Ajde, druga borba, šampion lake kategorije. Ante Osipović i Tukić. To su moji jerani, prijatelji oba dvojica, i Tukić i Ante. Znamo se godinama, dobro, Tukić su mlađi momci, ovo ono, Ante što se tiče Osipović, mi se znamo preko 20 godina i što ja znam od prvog vola kad je on nabavio za rata i tako dalje. Gdje pozdravljam ovu prilikom sviju, onaj, ja mislim da Vihora teško može šta dobosti u njegovoj toj kategoriji, jer iskreno Vo je bodač, Vo nema roga, nema nešto onako da ovo ono, ali ima srce, ima dušu i to je to, a želim svima da pobjedi, kogod, da li ovaj, da li ona, mislim, bez ljutnje, bez ništa, moji Tukići, rani prijatelji, teško da mogu Ante dobosti. Ođaba Esada Mušije i Muhameda, Plavota Tina Šušnjara i Penavi. 12.5. Mateo Kunš. Teško je i to komentarisati, samo će tu biti iznenađenje veliko. Svi misle da je plavota mala maca, ali vi ćete šta će biti. Ja tu dajem 50-50, znači ono, ali ja mislim da će biti borba za sva vremena. To je moje mišljenje. Da. Oni pobjedi, čestita jednima i drugima, šta će ja. Znaš, ali ja tako mislim. Plavota je sigurno Vu sazrio, dobro očuvan, dobar bodač, odgovara mu sistem borbe Mušinog vola, a mislim da ima bolji zahvat, aj vidit će se, sve će se vidit ću. Idemo malo do Banovića. Ajmo tamo, naši jedan. Bijeli Marko i Balti. Ne znam, dobar Balti, stvarno ekstra Vu, jednes. Želim ti puno sreće, ali Markan je pokazao je gore, vrate, kod gore kad smo bili u visokom kozireta, da je bodačina. Ja vjerujem u te volove koji hoće i udariti, koji hoće i gurat se, i nositi, i držati, i tako dalje, i to je riješilo borbu. Tako će biti sa tobom. Nema ljutnje, nema ništa, samo idemo dalje.
Ajmo da, ajmo malo do Hercegovine, tamo do... do joj, saš mi namo mog bivšeg rada. do Dalmacije. Dalmacije. Ajde da vidimo Mujo, Sultan, a? Jelenko, Bagušić. E, ma šta tude, bit će isto borba haus, ali Sultan, ja vjerujem u Sultana, isto kao da je moj. I priča je sva završena. Bićemo dolako, Bog da, nadam se, mada bodem i ja, ali sve to ubliz, ali nema veze, ovaj, idemo podržati Moju. Sultan je neviđeno čudo. Isto u koji Medonja jedino za mene, mislim, imaju neke performanse naš. Tako da je to suvišno govoriti. Želim svima najbolji, pa šta Bog da ti, tu nema šta. Idemo, tvoj Jaran Čane Penava, to jest naš zajednički Jaran, ide na Kukana Oškokića. Biće i to dobra borba. Tu je isto ono što kaže udarla Vila na Halila. Ja opet dajem prednost Čani našem Jaranu, da mu Bog da. Sreće nije po zadnji put, sreće Kosove, dobro se pobom uvo i nema govora sa ovim, pomozi mi reći dole, Boga, pomogu, kako se... Sa Bačom, onaj, stvarno je bila borba, ono, nema se šta reći, Vo je dao sve o sebe, ali mislim da mi je ovaj Vo, da bi trebao pobijeti, nadam se da će pobijeti, bez ljutnje, moj Jaran, šta će... Julijan Jukić, Braštarević, Gavran, Putalj, Koalicija, Lukovac. Joj, ne znam, i tu je, brate, dobar je Vo, Putalja se, ja da što skupili, momci su uzeli dobra vola i nema šta tu ide. Jule je moj Jara, moj prijatelj, ja vam želim malo više sreće, bez ljutnje, želim da pobjedi, pa šta Bog dadne, ne mrem drugčije, razumiješ? Nije tu, to je borba... To je borba, bara, želim malo više sreće, ja nisam ja rekao da je on jači, razumiješ, to je, razumiješ, ono realno, pošteno, ali mladi su oba dva i oni, sad je ovo za oba dva vola, a ta jedan veliki test. Jedan ide u vrh, drugi se mora popravljati. Tako je, nema šta, a ovo je stvarno iskreno jedan veliki test za obodvojicu, onaj, jer dobri su obodva, oni su bakovi, još nisto volovi, to nema borbi, nije malo ništa, nešto aman, znaš, i stvarno sad će se tu znat ko je ko. Da vidimo legendarni Brizan Neno Galić sa Mateom. Ništa, želim im puno sreće, Brizana ne mere isto nadbost, isto je Brizan neprikosnoven. To sam ja rekao i kad je naš Jaran Bajra Bo ko sebe, šta će biti, tako će biti ovdje. Nek su živi, zdravi, Neno jači. I to je tako. Ja mislim, jedino Brizan more, ne daj Bože, nikad ne znaš šta i kako godine ste takve i to nešto se mora desiti. Ne daj Bože po zlu, ali ako je u redu imalo ovo, ne može ga dobiti. Dobosti. Tako ja mislim, ali... 28.4. Nevest, Bačin Zec, Tsunami od Prcali. Ne znam tu šta je kako. Bača je malo napravio ti neki kucanja, što ja kažem, tako tu neki stvari sa tim volom. Vo se je trebao bost po meni redovno dok je on bio gdje je bio. Normalno pametno da se bode vo u svojim kilama i sve ono što, mada i ja sam sličan nekad koji on, kad kažem idemo, pušćaj, nema veze, teži, lako onako, ali to košta. Zec je drag, meni vo i ja sam to tio nekad i kupiti, znaju to neki drugi i tako dalje, onaj, imao sam želju da sam ga dobio, onaj, jer on mene posjeća na mog medijena tkača, nekadašnjeg, onaj, i volio bi da pobjedi, to samo kažem, volio bi, a borba je bara. Hajde da idemo na legendarnog Medonju Edina Pračalića, Bijeli Vitići. Ma ništa, tu je sada da tkajem, onaj što se tiče Medonje, Medonja je svu priču ispričao. Vo je satrao sve što je god bilo pred njim do njega i što ja znam, bilo je neki ovako caka, malo, izbjegavanje nečega, nešto što mi se nešto nije nekad svidlo, ali ne bi to je opet njegova stvar, razumiješ, jer
stalno mi je krivo za onu borbu kad je trebao da bude sa Brizanom Dumanovim, ono dole kad je trebalo da bude u Bjelać, pa ono, maš, mi znamo te neke stvari, tu trebao je, bio je gospodin Džek u svakoj borbi, ovaj, i tu je trebao da bude, ali eto, otom potom nije onaj, ne ima se šta u medijem reći. Evo i Mirza Bukva gleda da pitamo i za ovu borbu, golub od Mirze Bukve ide na Brizana od Kumana, znači, dobri moji obo dvojica. Uskršnji ponedljak Karla Mandrića. Jes, dobri, oni moji rane obo dvojica. Ovaj. Samo da završim za Medonju. O Medonji nema puno se šta pričat. Vo je sve ispričao, ovdje će biti kako će biti. Znači ovako, želim mi obo dvojici puno sreće, razumiješ? Mislim ja ipak ako Medonja bude u redu, ovaj, malo mi je bio onu zadnju borbu u Rakitu mi je bio, kad je bio s Kobrom, nije mi bio u redu, ne, to ja ne znam, oni to znaju bolje, nisam onaj u toku. Ako bi nako bio hatljav i nako ne uranje, nešto nije bilo u redu, onda će izgubiti. Ja će svići. A ako bude kako treba, kao što je bio, ako se bude u top formi, kad bude ovo ono, što ne znači da nešto nije tada se desilo, ne mora znači da, znaš, ovaj, nadam se da bi trebao biti jači. Borba koja se traži. Tako je. Tu se biti šampioni Hrvatske, ovaj Balkanac. Dobri ljudi, Vitići su ekstra momci, ja jedin smo, šta ja znam, bili biticali, uopšte nije problem, da ti kažem, što se tiče njega, sportaš i on. Može i on podnijeti poraz i pobjedu primiti, ovaj, realan je u tome, nema se tu šta reći. I to se je tražilo, i to se je sastavilo. Želim im puno sreće i obodvojici, ali mislim, ako bude Medonja kako treba, ono mi dole nije bio kako treba, jači. Ako ne bude, ako bude onako, onda, Boga mi, Vitići mogu taj pehar da... Idemo, pitao sam te, ovaj, Brizan, Kuman i to će biti borba ekstra. Kuman je moj jaran, moj prijatelj, moja babina godinama, a tako isto i Mirza, ne imam ja dvojiš da puno pričat, ovaj, oba dvojica dobri, volim Mirznog vola zato što je udarač. Zato što je kam i porijeklo neko ovo vamo koji vuče, koji moj jablan. Ovaj, ja mislim da je ovo sad dobar test za Kumanovog vola. Kumanov je ovo dobre borbe imao i pobjedio sve što je bilo, kako je bilo. Ima i on poraz koji Mirzin je ovo ono, međutim Mirzin ovo ostavlja dušu. Sa Bajrenim volom je pobuo, onda je gore maksimalno je ovo ono, znači to ništa mu nema zamjerice što je izgubio bez ikakve za mene kao i pobjeda. Međutim, ovaj, tu i sad jedino što je krupnije Kumanov vo i tako to, da li će ga uspit na durac zadržati i tako dalje, to je sada jedno pitanje. Onaj, međutim, ja mislim ovdje da Mirzin vo, da je Mirzin vo, ovaj, ako Kumanov izdrži vo, svaka vam čast, ako bude izdržao njegove udarce i sve što će Mirzin vo raditi, onda se nema šta reći Kuman. Kuman je vrh vrhova, ako ovu prođe borbu. Za mene bara borba, neće ništa ni tamo ni vamo, koji god pobjedi ruka ruci, dobri mi jarani, prijatelji, ne, znaš, ono, i nezgodno, baš ono, nemaš šta reći, ne možeš tipovati, teško je tipovati na jednog, jer sad da nije ovaj Mirzin vo kakav jest, ja bih rekao da je Kuman jači, jer svi normalni volovi koji god budu u bol sa Kumanom, ne može nijedan bost, jači je Kuman ovo svi, u toj kategoriji koju budu do 8,5 metara. Vo ima krupniju kost, ima nagodan, dobar rog i more primiti udarac i svašta nešto, lomi volove i tako dalje. Evo, ovdje će biti više udaraca. Neće to biti 1, 2, 3, ovdje će biti, ne znam, ja mislim golub da će ga udarat dokle god bude mogo. Razumiješ? To je sada. Ajmo ovaj, da vidimo na tikač. Bukađa, Rađaš, Krvić, aha. Ljuban, braća Majetić. Da ja znam da ti kažem, ona ja nisam onoga uživo nikad vidio, jer nisam bio u zadnjih tu kuriru kod Rađe, ali gledao sam one snimke, ona je ovo interesanta, onda je onda to kod njega, može se desiti svašta, ali ja mislim da su Majetić jači, ovo moje mišljenje. I ona Ljuban je isto neprikosnoven, ona je isto bodačna, ono ti je kategorija Bajrin, on, ovaj golub od Bukvi, pa šta ja znam, evo Zeću sada bačim dole, tako to je ta kategorija od 8,5 metara volovi, ima njih još onaj koji se mogu, sad ne znam, mislim da je onaj Bajrin Šaranja, da li je on prešao,
ili ostao 8,5. 8,5, vaga, nema šta, ja vagam. Pa e ti, vidi, to je isto ko sad dođu, sad će doći reći moj jablan ovaj tona ili ovo ono, djevade, ja sam vagu, javno volao na grmeću, svi znaju. Znači, 930 kila, izvolite, priča završena. A ne sumnjam, ja ti ako kažeš da je vod 8,5. Vaga arena. I Bajrin Vo i ta ekipa to ima još, dok samo čovjeku malo znaš, ovaj, to su ti sada, to je taj Sultan, šta ja znam sa njima, Bači, ovaj, Neno Galić, Brizan, nećemo ta ekipa. Ima tu, može se i 10 volova se može odabrati ovaj, koji stvarno da gori zemlja. Znaš, ja mislim da jači ovaj, ovi Majetići, bez moj kralj rađa, bez ikakve ovo, ono, to je moje mišljenje, jer ona je vo za mene vrhunski vo. Malo, samo postavljajte pitanja, snimam na kameru ovam, pa ne mogu se ponoviti koje je pitanje. Znači, idemo da vidimo dalje. Brizan, bivši šampion Balkana od Hajrudina Alića i Plamen Dubice jedina, Lopo, 28.4. Onaj, nema što, Brizan je... Dobra borba i tu. Dobra borba, da kažemo, bara. Slušaj, ali želim ja svom bratu Dubici više sreće, bez neke to imam nešto što ono volim, ovaj, što mogu da kajem plamenim drag vo, zato što je nakav vo, dobar je vo, bodač i ovo ono, svi mi nekad napravimo malo grešku, onaj, ko što je i on napravio tada i ovo ono, i ja napravio onda, ili ovo ono, nema veze, ali to je sve to sport i sve to, ovaj, sve to druženje, zabava i tako dalje, ovaj, želim Dubici malo više sreće, pa šta bi, ruka rucu. Krajiški derbi, Žuja i Krivorog. Isto je bara. Upitna. Tu se mora desiti svašta. Kogod pobjedi ruka ruci i nema, ne mogu tu i pretendovati nešto. Znaš, posebno da mogu da kažem ovako onako. Te su predlozi, to je sve Šido rekao fino. Treći kod Hiketa Smajića. Golub. Što je bio kod Čanija, zadnji 4-5 borbi, 4-5 pobjeda. Znam. Ide na Sultana od Sanela. Znam. Šta kažeš za tu borbu? Slušaj, dobra borba, ja mislim da bi tu trebao dobiti golu borbu. Ako bude u redu. Ja znam i on nekad malo, znaš da ima svoj. Opasan mu. A ovo opasan i ovo sigurno dobar. Ovaj, ja mislim da je jači, ali, Bože moj, ako se izgubi, ako ono, ništa, ruka, ruci, bitno je da ostavi vo srce i dušu u areni, da ne bude kuja i to je to, a nije on nikad bio. A doćemo podržati treći, prva korida, moramo doći kod Hiketa. Hiketa, ja sam trebao Hiketa da bodem Jablana, pa je onda on te pogrumeto termine, on je sa 9. mjeseca sišao, došao u treći. Bog te pomogao. Kenane, to smo rekli, da vidimo ima li još koja borba dok smo najviše ide raspoložen, dok nije mrak pao. Lako. Neka je borba bila, ne mre mi sad. A nije nam jedan... Vuk, Olovo, Jesin, Bijeli i Habibić je Zlatonja. Bijeli, Jesin, dobar vo. Ono je gluvo. Ono je vo, dobar, ja mislim da je jači, ali ruka ruci. Doćemo ja Bibića podržati, išao sam par godina ići opet, ljudina je malo, onaj, što kaže, na onome nivou, znaš, tamo raja dolazi, vidio si kako to bude fino, znaš, to je jedno, više ono, kako da kažem, veselje, narodno, znaš, jedno, baš je nekako i objavio, ne znam kako ono stoji, ali nema veze, ovaj, mislim da je Bijeli Esin jači, ali... Ponosaći se. Vaga arena je 800 kila, ja sam tako, svjedok, znači tako. 801 ne ide borba. Nema šta tu da ti kažem, onaj Habibić je slušat upute. Bilo je se, evo, puta, Gavran. Evo zanimljive borbe koju smo preskočili, Šido. Bačin Peran, šampion Grmeća, Brnjo, koalicija, Marko, Jaša. Dobra borba, ali se nema šta reći. Peran je pokazao poslije Grmeća, Kočane, ono sve što je pokazao, nema, ne, teško da ja mogu protiv njega reći. Dobar bodač. I ja mislim da je jači, ali
ruka ruci, koji god ovaj pobjedi, nema priče. Ja sam čovjek, znate me svi ko sam i šta sam, ne bi želio da me neko pogrešno shvati da nešto navijački, ali ja reklim odmah kome bi ja želio. Znači ono, ali ovo je moje ovako, ovo Peran je posebna stvar i tu se nema šta. Šampion Grmeća, laka kategorija, Jack od Balagića i Lugo od Iske Polića. Jack je jači, po meni ono isto Volić mašalna, samo što se kaže... Fali malo kilama, slika je prilika, ali je dobar i gazda, dobri su onaj, nako, znaš, ono momci, ja mislim da Jack neće izdati. Jack je. Ima ovaj, vamo borba jedna, malo se zna o biku ovaj, od Marka Šibonjića, kako se zove, i ide sad Luli, evo, vraća se i... Onaj, to će biti po meni ekstra borba. To će ekstra borba biti, ja ga slabo poznajem, isto nešto sam čuo za njega, ne znam kakav je, šta je, Luli je dobar borac, pokazao je, brate, nema se sad tu ude, želim mu više sreće, pa Bože moj, šta bi sada, ono, znaš, može, Marko, ne znam ga stvarno dobro. Ovo je ekstra smješten ruk, sve ima, znači... Hvala Bogu, ruka ruci, što je rekao kum Stipo, bogat. Ako pobjedi, čestita čovjeku, treba i nema tu priče nikakve da je ne znam šta, razumiješ? Ona, ali ja, isto je Luli, ovo je ekstra sad, kako će biti to, ovoga tamo ne znam, dovoljno, znaš. Ali 9.6. Drogba od Bače i Zeća od Julijana Jukića, Kočerin kod Kvesića. Zeća, koji Zeća i Julijanov? Julijanov Zeća, to je sad Bog kod Adi. Ovaj stari, ja. Jača Drogba. Moji su oni oba dva jarane, ovo ono, nema šta tu ude, onaj, da ti kažem. Zeća je dobar, ali on je, malo ima problema sa nogama, evo kako kad, znaš, trefi ga zdravlje, evo, ali ovo je ekstra tu, ali ja mislim da... Bilo je to, Kive. Molim? Samo ti. Onaj, mislim da ne može on Drogbu dobiti, samo jedino malo tu i kile težina. Koliko li je sada u umu Ivana teža Drogba, to ja ne znam. Ma male raske. Ako je 50, 60, 80 kila, nije to ništa. Do 100 kila nije ništa, samo nek nije preko 100 kila. Nije. Onaj, mislim da Drogbu treba stisniti kesu i nadbost. Eko, to je onako ono moje jaranski mišljenje. Ima li još ljudi šta god, ajde dok smo raspoloženi, dok je Šido se otvorio. Nije Šido bio na Facebooku, ne pamti ovako, a ovo već smo, pravimo dva sata, ja i Šido meljemo. Da, za uspomenu. Jes, ovo ostaje. To je to. Ali eto, da ja sviju pozdravim i selam i sve pratitelje naše i oni koji će gledat poslije ovako i onako. Kaže Dubica Edin Zećo, Enis Jukić, Peronja, Aldin Garibović. Dobra borba bara, da ti kažem, onaj, ne bi ja sada tipovo ni tamo ni vamo. Moji jarani, prijatelji, obodvojica, ruka, ruc, koji pobjedi bolji i priča završena, ali će biti tekma dobra. Nemoj Enise da misliš da ćeš tako lako proći, da znaš, moj brat, da moraš malo znati da bodeš sa dobrim bikom. Lugo Kozarac izjeće od Faruka Hrnića. Isto borba, ne zna se šta će biti, slušaj Zećo, znamo svi ko je šta je, znamo da je Lugo bio dobar i imao je Lugo malo i svoj malo i peh, nije mi bio ono gore kad smo boli kod našeg Osmana, ovaj, nije mi bio, onda mi nije bio onaj kako treba, međutim, to nije ništa. Ne mogu, Marko, gledam kameru, gledam vamo, znači malo ponovite kad pitanje koje da. Onaj, evo malo, Jablan se vraća. Stani, rekao sam. Ja se nadam dobroj borbi, isto tude, između Luge i Zeće, bolji nek pobjedi, ovaj, to je 50-50 borba. Moji oba dva dobri hababine, dobri dečki, dobar Kozarac, dobar mali, onaj, to mi je komšija. Sve smo... Kaj je ovaj sad najviše? Nekad je malo da počekaj. Neće nek zvoni.
Ajde šta ima veze, nije loša. Preskočili smo glavnu borbu i Jablanš, Idon, Usret i Grmerčija. Biće ja i moj šefik. I šefik Botonjić. Slušaj, je Selman je Botonjić. Ja, Selma. Slušaj ti, ovako, to će biti pravo, mi smo braća. Mi ćemo to pobos kao nekad na Grmeću što smo boli. Ja, jel moj 1-0 jaran za mene, ja mislim da jest. Ima šanse da bude 1-1 ili da bude 2-0. Popravljat ćemo se kako god bude. Bobo ćemo i sportski, razumiješ, ako izdrži Gabran, izdrži lovu mašinu, slušaj, ja mogu reći svakam čast. A meni je bitno kajem da se pobodu dobro, da bude dobra bodnja, ništa, sprema sam prihvat poraz, koji pobjedu, razumiješ me? I tu nema priče, ja ne bih bovo da ne mislim da nisam jači. Znači, ajde evo, pošto Kokan gleda, ajde. Kokanu, Kobra i Lavić od Iki Bilić. To je ona Kobra, ona nova mlada, jel tako? Ne, Kobra što je bio, on je u Škori bio, pa... Ja, ono što je on uzeo, to će biti borba dobra. Moji frendovi, oba dvojica, joj da ja ovo prekinim. Moji frendovi oba dvojica, Boga mi ne znam šta će biti, mene je ono Lavić zadovoljio onaj, da ti kažem, ono u jednoj kod kuće kad je ono bovu sa bačevom i ovako i nako, šta će to biti sad na terenu, kako će biti situacija, ne znam. A dobar je i ovaj bovu što je kupio ovaj naš jaran Kokan. Ne mrem tu ništa, 50-50, tu sam neutralan prije, Boga mi. Raško, ova nije Raško, kod Hiketa od Muši, ovaj što je uzeo od Čuće i Štrbac. Dobra borba, teška. Dobra borba, ne znam eto sada šta će biti, kako će biti. Slušaj, ona je velika evolucija, ona je od Čuće što je uzeo Mušija. Sad kako će on, jedno, bovo je on kod Čuće, tu jedno, ja sam bio sam gore u Viskom. Kako će to odvijati, napašće njega onaj golu, možda ćemo njega malo razjariti, razumiješ? Sad ćemo vidjeti, sad je test za ovoga Mušinog gola. Test pravi, ova borba sa Štrbcem. I ja ne znam šta će tu biti. Ne mogu ništa isto, znaš. Ja. Znam onaj da Štrbće sigurno da će se pobost dobro, kvalitetno i da će od sebe ono što može. E sad ovaj, hoće li sve to izdržati Čučin, odnosno Mušin, sada kako će prihvatiti sve tu borbu i tu, jer nismo ga puno ovaj vidjeli da, znaš, ono, njegovo sve pravo stanje. Kobrica, Zalonja, Kokan. Joj, tu će biti isto, oba dvojica. Joj, divako, Bog zna šta će biti tu. Ne znam, brate, kaj, Zalonja me je zadivio, da kažem, iskreno, onaj, sa svojim borbama, ono, mi moramo reći, bilo je oni stvari koje smo malo i mislili, ovako i nako, ali, ono, rećemo što je sve pokazao, dobra borba isto, bolji nek pobjedi, e sad kad bi ja malo... S kim Ljubas bodeš, samo? Dobra borbica, mislim da malo je Kokan proletio, ali eto. Ja sad on to bolje zna, znaš, Zdravljanja za mene dosta iskusan vo, dosta dobar vo, pametno se bude. I on iskorištava one prilike, rećemo, u onome povlačenju, on iskorištava u svoju korist. Svi misle da će bježati. I to je to. I tako da, onaj, stvarno, iskreno, ne znam šta će biti. Dobri su momci, sportaši, nek pobodu, koji pobjedi, šta bi, ne vrem. Ljubas, Marko, Kobra i Garčio Stipića, Rakitno. E, želim svom Markanu pobjedu, da se ne ljute Garčio i Stipići dole. Onaj, ja vjerujem onu Kobru, evo, neko će me ovako, onako, sad će biti oni koji će reći ovako i ovo i ono. Ja mislim, bila je ta borba. Molim? Samo ti pričaj vam. Ja mislim, da će Kobra pokazat svoje vještine i svoju, da ti kažem, onaj, neku stvar koju ja imam u glavi. Da ga nije Marko kupio, ja sam ga trebao kupiti, to znao Anto, zvao sam Anto, Anto je rekao, obećao sam Marko, ako ne bude tio, ja bi ga kupio. Pa, šta Bog da, vjerujem u Kobru i mislim da je jači. Nedavno sam bio tamo u Bobanovu selu. Branko Ljubičić ima silu, nisam vidio, znači, većeg vola.
Bio, mašala. Ide na pirgu raketnu. Našeg čanja. Yes. Za tu borbu šta kažeš? Ne znam, nisam vidio tog vola kako šta. Znači, ovo, mi znaš kako pirgo. Pirgo ako odredi svoje izveste ono šta njemu može ostati i šta će biti. Znaš, a ako bude sumnjiv, bude lovo ono, nema tu. Znaš, to je isto, djevade, ne znam šta bi rekao, razumiješ? Može da Pirgo bude i superioran, ali ako je ovaj voj još bolji, onda takav, ako je, želim puno sreće, nek bolji pobjedi. Znaš, jer stvarno ne znam, onaj, nisam ga, razumiješ? Jest. Ima dobra borba, znači isto raketno Ljuban od Čajija i Peran od Šišovića. Ide na kuću. Znam da ide, ja želim im obodvojici onaj puno sreće, vjerujem u Čajevo, vola Ljuban je sila, mašina, prava, slušaj. I da ti kažem onaj, malo više želim sreće Čaju, zato što s dobrim mob, dobri smo jarane, ono iskreno, i vjerujem u onoga vola. Znači, dobro je vo i kupovao sam ga onda kad je izgubio od mujnog Brizana u Busovače, on to znam, ovaj, čovjek je rekao neć prodati falat šido i tako dalje, i volim onoga vola, ovaj, stvarno, bit će borba hausa. Evo, uglavnom, sve smo otrčali. Jesmo, samo nismo Dinu, neko je pisao, ima golub Dini, ide u Šestanovac, kako će on proći? Golub njegov? Jes. S kim će on, šta će on? Ima neko da napiše s kim ide golub Dini? A nema veze, boj, ne mora, ja vjerujem onoga goluba. Dobar golub, to mi je onaj... Ja. Što, ja vjerujem onoga goluba, onaj, i mislim da treba stisnuti petlje da ga dobode. Znaš? On dobar je voo. E sad, kakav je parac opet, ja ne znam šta će biti tamo. Znaš? Od Vitića, Zekonja. Jači je Dina. Dok ga ne poznajem. Ne, bez ljute Vitići, moji prijatelji imaju šampiona. Znači, što kaže, gori zemlja, toga Zekonja ne znam, ona je, mora biti svašta. Mora biti ovako, onako, ali vjerujem ja u Dinino vola. Znaš, onaj voo je dobar, sigurno. Crni Marko, Dino i Peronjica Mujin. To da nije dogovorena sad. Borba kakva na ovom druženju drugog, trećeg. Aha, tamo ono, Crni Marko, ovaj... Čiji je to Crni Marko? Čeka ono. Dinin. A Dinin? O Dine Čupe? Dino, tako piše. Ne mene, ne znam, Dino, no, Dino Crni tu. Crni Marko, Dino i Peronjica Mujin. Ma to je Krajišnik da nije neki. Ne mogu ti reći. Ne mene, Peronjica dobast onoga. Teško će ga ko dobast, tako u kilama. Bogan. Isto volića ako mu je... Moje, ne mere ljepši, sviđa mi se, pravo dobar vo. Evo, kameru ćemo prekinti. Ništa. Zahvalit ćemo se Hadži, nismo Hadži. Pozdravljamo sviju, evo Hadži, a moj Habab ovdje, mi ovako kod njega dođe, malo mi ono nekad. Jablan se vraća sa treninga. Hajde nazav, hajde. Beg Riči je tu. Još muć ima Šido i uzo još podmlatka da vidimo i tu. Jel'o gore otvoreno? Da nam otvori Ozgor da mi Ozgor snimimo još. Odrađen trening, Jablan će biti spreman za 13.4. Mi ćemo sve uraditi od sebe, onda je kasnije do njega, moj prijatelj.
ovi moj ovdje. Malo mu daje svina, samo da stavim fino. Neko sada malo kasa, neko on jede. Evo ga, evo ga. Eto ga. Mojima ove sam uzeo, znaš, prije ovoga junca i ovo, ove sam uzeo šarene, da ne bude rekao sam malo nahranim da zakoljem ako Bog da. E onda kupim ovoga, odbije rog. Evo ima još uzeo perendi. Jesam uzeo sam tog junca, zadovoljan sam, junac je miran, fino, hvala Bogu, mlado, ima ga, bit će on, teškaš, dobar. Tako da me ovi ne valjaju, stalno ja moram pušati od 920-30 na ton, 20-30 na ton, znaš. A imat ćeš i ti ton i 100 pa nek puštaj on ja. Ja, eto, to je rano, to kontam onaj s Božijom pomoć. Ali vi, junac je onaj, slušaj što stiče toga, junac je dobar, zadovoljan sam sad, zasad mlad, fin. Miran, mirne, nikad ništa nisam imao, imao sam dosta volova od toga junca, tamo Medenji. A što se tiče Jablana, Jablan je mašinerija, to se samo moja... Selan pijan, Kozarac. Selan za svog, za novu brata Kozarca, dobara, babina. Evo vidiš ti, ja to tudi imao fin, ali sam njega sam prigradio vam, ne daj Bože da kaš, da se ne bi desio haus, razumiješ? Ništa Šido, družili smo se danas, hvala na druženju. Ništa, hvala Bogu, hvala svim ljudima, želim svakom sve isto ko i sebi. Puno sreće, puno zdravlja, puno beričeta života, da se družimo, da budemo ljudi, da se pozdravimo, da pričamo, da se ne svađamo, da se ne ovo ono, sve to bude i pruđe. Bolan. Volova će biti. Tako je, bolan, eto, nek su mi živi, zdravi. Sretno ljudi, živi bili, živi, vidimo se. Živi.